Dobar dan, dragi prijatelji, još jednom, evo nas u sletanju na Atinski aerodrom Eleftherios Venizelos, da kažemo novi aerodrom, uslovno rečeno, pošto je napravljen 2004. godine pred olimpijske igre. Malo pre smo u prethodnom snimku videli stari aerodrom koji se nalazio kod Glifade, bukvalno pored mora. A evo sad počinjemo skretanje ka ovom novom aerodromu. Prilazimo mu sa južne strane, sa ove morske južne strane. Preleteli smo praktično celu Atinu i to baš tačno preko centra. I sada prilazimo aerodromu. A ovo što se vidi na obroncima ovih brda, odnosno evo je planina Imitus, to je sneg. Pojava koju verovatno prosječan Atinjanin ne vidi više od 10 puta u životu, ajde da tako kažem. Ja sam, eto, da kažem, imao sreću ili nesreću da ja već treći put vidim sneg u Atini u mom životu. A dobra istina, puno sam i putovao do Atine, tako da niče da je. Evo ovo što se sad frontalno vidi ispred nas, to je centar Atine. Ova udolina između planine Imitus koja je desno i levo, već se ide tamo ka Peloponezu. Sad ne znam kako se tačno zove ove planine na istok, na zapadu. Tu se ugnezdilo nekih, ajde da kažem, u ovoj dolini između se ugnezdilo verovatno oko 3 miliona ljudi, a računajući ova naselja, druga raštrkana po poluostrvu Atika, i skoro pa 5 miliona ljudi. Dakle, polovina, ajde, da, možda ne baš 5, ali 4 koma nešto. Drugim rečima, polovina svih Grka živi ovde, u ovom delu. Mislim, za ove Grke koji žive u Grčkoj, ajde, ima ih i dosta u rasejanju, svakako. I sad baš isto jako lep pogled ka centru. A mi sa druge strane Imitus planine praktično slećemo na međunarodni aerodrom Eleftherios Venizelos, po njihovom čuvenom premijeru. Tu vidi pravo sad gde je onaj beli brod, pa u produžetku je, znači, stari aerodrom Glifada, koji je bio aktivan do 2004. godine, kad ga je zamijenio ovaj novi aerodrom. I na tom mestu se gradi mega kompleks po imenu Elenikon, mega stambeno komercijalno poslovni kompleks. Po mojoj proceni veličine nekih 10 do 20 Beograda na vodi. Ovo što ovde baš gledamo je ispred nas, ovaj morski deo su Glifada i Vula. Ovamo iza nas je sada ostao Uljagmeni. A ovo su sad ova naselja seoca sa druge strane Imitus planine. Evo, na nižim obroncima planine se već sneg otopio, ali vidimo tamo da se na višim obroncima i dalje ima snega. Ja sam se peo bukvalno do vrha samog Imitusa. Tamo u principu nema ničega osim nekih vojnih postrojenja, hiljade nekih antena i jedne napuštene zgrade u kojoj sam se takođe popeo, pa odatle snimao ovu drugu stranu prema aerodromu. I tu se vidi, u stvari odatle sam video, na tom snimku se vidi magnituda požara koja je ovde besneo pre nekoliko godina, kad su oni silni ljudi izginuli. Neki su tražili spas skokom u more, neki nisu uspeli u dimu da se snađu na koju stranu, da trče prema moru i tako dalje, baš tragično. A ovde vidim jedan ogroman kamenolom, nisam ga ranije primećivao, moram da priznam tek sad. A ja sam bio u jednom kamenolomu sa one strane Imitus planine koje gleda prema centru. Nije ovoliko veliki, istina. Ma nije, tamo sam nešto kao planinario, pa sam došao do tog kamenoloma, napušten kamenolom. A ovaj ovde
kao, rekao bih da je aktivan. Ali eto, je verovatno, dobro, ne mogu da kažem da je jedinstven slučaj da snimamo Atinu pod snegom, ali jako, jako retko se to dešava. Evo, čak i ovim nižim delovima, ponegde na krovovima i na ovim poljančićima, što se kaže, ima snega. Međutim, za danas su već najavili do 9 stepeni, za sutra do 11 stepeni, tako da verujem da će se sve ovo do sutra otopiti. Danas je bio, istina, noću malo blagi minus, minus 1, a za sutra najavljuju da će biti jedno konstantno plusu od 1 do 11. Bar po poslednjoj prognozi koju sam, a ovo je praktično autoput koji vodi ka aerodromu, a to je ovaj što vodi ka aerodromu sa južne strane, a evo ga tamo gore je ovaj što obilazi Initus planinu sa severne strane i takođe vodi ka aerodromu. Odos, kako se beše zove, bio je zavejan ovaj put, tu su silni ljudi bili zavejani pre bukvalno 3 dana. Odos Atikija, mislim da se zove. Sad možete misliti da koja je razlika. Evo, pre 3 dana su ljudi tu neki po 20 sati bili zavejani na ovom autoputu, a sad malte ne, ajde, ovo što se malo vidi kopnenog snega, ali malte ne proleće. I ajde da dočekamo i sam trenutak udara aviona o avionsku pistu. Nadam se da će biti soft landing. Sad ćemo da vidimo. Pa da, korektno. Naš majstor iz Air Srbije je to dosta korektno odradio. A evo tamo, ono što vidimo pravo, su severna predgrađa Atine. Tu ima još viši planina od Initusa i tu baš se vidi da je sve pod snegom. Dobro, dragi prijatelji, veliki pozdrav, se čujemo uskoro ponovno.